Duhovnim stazama do krsta molitveno, brodom kojim vijore zastave cara Nikolaja Romanova do igumana manastira koji podsjeća na carske lavre, na čije se rame, dok je još bio dečak, spustila ruka cara Lazara. Arhimandrit Aleksej uzvisio je svetinju do svetlosti, u kojoj ga duhovna čeda o većim praznicima susreću u snu. Molitvama svetog apostola i evanđeliste Luke, to se i beleži dok ikone mirotoče i leče. Tri duhovne buktinje, tri oltara na kojima otac iguman prinosi sveštenu žrtvu. Blagodaren je Gospodu za sve. I čeka deveto po redu carsko zvono, koje će stići iz Rusije. Mnogi su duhovni darovi iz carske Rusije stigli, nebrojeni, pa se u crkvi svih svetih za njih blagodari. Još jedan je svetitelj ruskog porekla, čije se netljene mošti u Grčkoj nalaze, došao u manastir Svetog Luke u Bošnjanu, sveti Jovan Rus. Svetitelj ratnik, veliki zaštitnik Srba. Oca Alekseja dugo je štitio, da bi ga iguman u svoje vreme upoznao i zavoleo. Svoju ljubav prema Jovanu Rusu podelio je sa svojim duhovnim čedima, hodočasnicima iz cele Srbije. Tako manastir iz doba cara Lazara na obodima Mojsinske svete gore postaje još čvršća spona sa Grčkom i Rusijom. Ja, svetog Jovana Rusa, reklo bi se na neki način, poštujem dosta davno, a da nisam znao ni ko je. Negde 92. godine prilikom postdiplomskih studija u Solunu, od jednog sveštenika, oca Hrista, koji je došao sa pokloničkog putovanja sa Evije. To je za mene bilo nekako daleko, preko sveta, jer nisam znao te krajeve. Donao mi je beč jedan, ikona sa likom svetog Jovana Rusa, i on mi je sam okačio na jelek ovako iznutra, jedan jelek od šajaka, beše jesenje vreme. Tako da sam ja negde 3-4 godine nosio svetog Jovana Rusa, tu je stajao, a da nisam imao prema njemu neko određeno poštovanje, nisam znao ko je, nisam se ni zanimao, pravo da vam kažem, ali bio tu. Tek 97. 8. godine, kada sam nastavio postdiplomske studije, o njemu sam sve više čuo, a zadnje dve godine, moram da priznam, nekako sam zavoleo da mu se molim. A dotle nisam nešto posebno. Tako da je sveti Jovan Rus sa mnom davno, ali ja nisam bio sa njim. E sada, on je i dalje sa nama i sa mnom i voleo bi da sam ja sa njim. Prvo hodočašće svetom Jovanu Rusu do mesta Prokopi na grčkom ostrvu Evija. Otac iguman Aleksej organizovao je leta gospodnjeg 2011. Oduševljenje. Takva radost nije od ovoga sveta, a čudesnim susretom sa starešinom hrama u Prokopiju, sveštenikom Jovanom Varnezosom, Srbima i ocu Alekseju, obećan je bescen dar, delić moštiju svetog Jovana Rusa. Radosna radost trajala je celu godinu i obećano je ostvareno u vaskršnjoj radosti aprila 2012. kada su poklonici pošli sa igumanom Aleksejem na put sa blagoslovom episkopa Kruševačkog gospodina doktora Davida Perovića. Ikonice svetog Jovana Rusa došle su do svake srpske kuće, a poklonici su doneli svetiteljeve mošti u Srbiju. Ove mošti koje smo sada dobili svetog Jovana Rusa od oca Jovana, njegovog imenjaka, starešine hrama, za mene lično je pravo bogatstvo i veliki dar, zato što ne računam da sam ja dostojan toga, ali verujem da je narod koji je bio prošle godine na pokloničko putovanje, trpeći mene, stekao dostojanstvo da sveti Jovan Rus dođe kod nas. Kako i na koji način je on vnušio, što bi rekne crkveno-slovenskom, ubacio misao o ocu Jovanu Vernezusu, ako se ne varam, tako mu je prezime, protoprezviteru, da nam on da delić moštiju, ne znam, jer je bilo je poklonika da se broja ne zna kad smo bili prošle godine, svedoci su mnogi tu, da smo čekali satima u red da obavimo ono zašto smo došli, da se poklonimo. I on je meni u oltaru ispričao par divnih priča koje se odnose na Srbe i svetog Jovana Rusa.
Neke su oštampane, neke će biti sada oštampane u novoj knjizi, ne bi ja da ih pričam, a i zašto bi, kad, hvala Bogu, svi smo pismeni, a i red je da čitamo. Ali mi je bilo čudno da on meni baš obeća da kad dođemo sledeći put, da će nam dati delić moštiju i još neku svetinju. I svedoci smo, kad smo ove godine nedavno poklonili se svetitelju, nije bilo nikoga do nas. On nas je zaista primio kao svoje, bio je naš domaćin, sveti Jovan Rus. Tako da su se svi žitelji, pravoslavni Grci, poreklom iz Male Azije, koji su pobegli nesrećne 23. godine, kada je bio veliki pokolj, nažalost, Ataturk ih je sredio u Maloj Aziji, prebegli zajedno sa moštima, sveti Jovan Rus, koji je onda brinuo o svom narodu, pobrinuo se i o nama. Te smo ono veče bili jedini gosti njegovi, imao je vremena da se pozabavi nama i mi smo se osjećali kao njegovi gosti. Kao nešto najprisnije, to svi svedoče. Sveti Jovan Rus proslavlja se 9. juna. Toga dana, 1999. godine, prestalo je bombardovanje Srbije. Ratnik, svetitelj, čuvao je srpsko pravoslavlje i to su mnogi posvedočili. Sa očevim blagoslovom beležimo kazivanje jedne naše kruševljanke. Kakva carska večera! Postavljen novi crveni tepih ispred manastirskog hotela u čast oca Alekseja. To nam je priredio sveti Jovan Rus. Iako posni, carski doručak za sve poklonike, to je potvrdio. To nam je sveti Jovan Rus priredio očigledno. Ponovo smo ušli u crkvu i poklonili se svetom Jovanu Rusu. A starešina hrama, otac Jovan Varnezos, iako je nedavno operisao srce, davao nam je blagoslove. Poljubili smo posudu koju je on držao. To je ona posuda koja se sa toplim pilavom čudesno našla u Meki. Kod Turčina, čiji je rob bio sveti Jovan Rus. To se dogodilo zahvaljujući svetiteljivim molitvama da pokaže Turcima veličinu vere pravoslavne, za koju se on molio neprestano i borio. Kada je Turčin ugledao posudu sa svojim inicijalima, u kojoj još uvek bio topao pilav, poverovao je i naredio da niko ne sme da dira roba Jovana Rusa. Otac Jovan darivao nam je svetiteljeve ikonice, a otac Aleksej nam je stavljao na glavu kapu svetog Jovana Rusa. I otac Aleksej nas je darivao ikonicama u autobusu, dok smo cilivali kutijicu u kojoj su bile svete mošti. Otac Aleksej priča kako je sveti Jovan Rus pre bombardovanja Srbije 99. godine došao u san mnogim meštanima i sveštenstvu sa porukom da ide u Srbiju da brani pravoslavlje, jer je prema svetiteljivim rečima ovo bio rat protiv pravoslavlja. Bombardovanje Srbije prestalo je 9. juna, na dan kada se slavi sveti Jovan Rus. Na dan slave u Prokopiju, najviši grčki državnici i zvanice prisustvuju u litijama u čast svetitelja. I dalje, kada su bile litije, najjači i najugledniji ljudi su nosili njegov kovčeg oko crkve. Mnogi vernici su videli svetog Jovana Rusa kako im govori da želi da ga nose sakati bez ruku, bez nogu, bez očiju i ostali ranjenici. To su bili Grci, a posle tih reči u litiji je izgledalo da ima mnogo Srba, svi ranjeni, izmučeni. Učesnici litije kao da su bili u transu i ne znaju koliko je dugo litija trajala. Mnogo sam zavolela svetog Jovana Rusa, ušao mi je u dušu i pomisao na njega mi donosi sreću i ispunjenje svih želja, govori naša kruševljanka profesorka u penziji. Otac Jovan na naš poziv obavešten je i došao je ujutru u 7 sati i u divnom pozdravnom govoru on nam je predao delić moštiju i kapu svetog Jovana Rusa, koji ste vi svi, nadam se, imali vremena da stavite na svoju glavu, jer takav je običaj tamo, postoji još jedna skufija, da kažem bolje skufija, jer to je monaška radna kapa, i svi je stavljaju na glavu, pogotovo bolesnici. I on je nama dao kapu, koja je stajala negde 25 godina na glavi svetog Jovana Rusa, dakle na moštima njegovim, i kad su mošti presvučene,
reklo bi se iznenada 99. godine posle bombardovanja, na njegov zahtev, ta je kapa skinuta sa njegove glave i eto čuvana je u posudi koja je bila vezana za Svetog Jovana Rusa i ona se čuva u oltaru i nama je on darovao i ovu kapu sa rečima da je na dan Svetog Jovana Rusa blagočestivi narod stavi na svoju glavu, a bolesnici mogu i drugi put. Eto mi je imamo, imamo i mošti, radujemo se, već imamo i ćivot za mošti, videli ste predivan duborez od trešnje sa likom Svetog Jovana Rusa, to je dar jedne naše sestre, ona je tu, zbog njene skromnosti ne bi rekao ime, uskoro će biti optočeni srebrom, tako da budu divno, da bude divno ukrašen naš ćivot sa moštima Svetog Jovana Rusa, gde će počivati i njegova skufija. Sveti Jovan Rus tožestveno se slavi u manastiru Svetog Luke. Svi poklonici mese, kolač i žito u čast svetitelja, koji ih je tako lepo dočekao u Grčkoj. Savršen svet, milan i bezmešan gospoda, molimo. Odaj, gospodi. Oprošte otpuštenje grehova, savršenja naših od gospoda, molimo. Odaj, gospodi. Že propovjed Trojica, zahvaljuju za zastupništvo pred gospodom i mole da ono traje. Molitvenim ćutanjem blagodare svetitelju što im je došao u san. Sveti Jovan Rus rođen je 1690. godine od roditelja blagočestivih iz sela u Malorusiji, današnjoj Ukrajini. Za vreme Rusko-Turskog rata bio je ratnik u carskoj armiji Petra Velikog. Vojnik Jovan borio se za svoju domovinu, stradajući u duši zbog pogibije i stradanja braće. Sveti Jovan Rus primio je blagoslov svog duhovnog oca, starca Alekseja, da u svemu posluša gazdu kao Hrista, samo da se ne odrekne pravoslavlja. U borbi za oslobođenje Azova, vojnik Jovan zarobljen je i odveden u Konstantinopolj. Predan je otomanskom starešini koji ga dovede u svoj kraj u Maloj Aziji, u mesto zvano Prokopi, blizu Kesarije. Ovaj turski starešina imao je i drugih zarobljenih hrišćana i neke je od njih uspeo da preobrati u veru muslimansku, što je pokušavao i sa svetim Jovanom, mučeći ga žestoko. Na kraju mu deru kožu sa glave, ali se sveti Jovan čvrsto držaše gospoda Isusa Hrista. U svemu je slušao gospodara, samo mu jedno nije hteo niti mogao dati, veru hrišćansku. Kada je Aga otišao da se pokloni u Meku, Aginica je spremila ručak za svoje goste, bio je neki praznik, i kako je posluživao Jovan, inače u štali je boravio sa konjima, on je čuo da je Aginica kaže, da je moj Aga sad ovde da pojede ovaj vruć pilav, što bi bio srećan. I on zatraži od nje posudu jednu sa pilav, posudu sa pilafom, činiju, koja ima i poklopac od bakra je kalajsano, i ode, nestane, ode u štalu, da bi Aginica nije ni tražila tu posudu, veli čudan je on čovek, pa Bog zna gde on to ostavio, da bi posle dva meseca Aga došao sa puta iz Meke, sa Hadžiluka, i došao sa posudom gde je bio žig njihove kuće. I rekao Aginici kako je bio ukusan pilav, čak i vruć, što je stigao tamo, a ne zna na koji način. I Aginica se setila i od tog momenta su Svetog Jovana Rusa poštovali, nije bio više gonjen. Ispunio je zavet i blagoslov duhovnika, starca Alekseja. Tri veka kasnije doći će da Srbiju brani, a 12 godina potom da se nastani u srpskom manastiru Svetog Luke, na čijem je čelu duhovnik sa istim imenom, Aleksej.
iz grčkog mesta Prokopi u srpski manastir koji Svetog Prokopija proslavlja kao jednu od manastirskih slava. Hristov vojnik Jovan Rus sav život prožive u radu, podvigu i molitvi, živeći skromno u štali, misleći neprestano na Vitlejemsku pećinu u kojoj je Gospod rođen. U Vitlejemu je 5 godina službovao svakoga jutra paleći bezbrojna kandila i otac naš iguman Aleksej Bogićević. Sada nam osvetljava put kojim unutrašnji čovek prolazi do istine i pali kandilce sopstvene duše, zadivljen najvećom ljubavlju da se sopstveni život položi za bližnje. Bitno je da je srpski narod ovim delićem obogaćen, jer nije ovo prvi susret njegov sa Srbima. 99. godine on se pojavljivao u srpskom narodu kao ratnik. U mnogim vizijama su ga videli kao ratnika i on je to posvedočio. Eto, on je vezan sa nama i verovatno je zato i došao u zadužbinu Svetog cara Lazara, koji se isto borio protiv Turaka i dao svoj život za veru pravoslavnu i otačastvo. I on je došao u centar Srbije, u njegovu svetinju, tako da je to sada i svetinja Svetog Jovana Rusa. Nadam se da ćemo imati vremena, da će nam Gospod dati duge dane, da i do godine, pa i dalje slavimo Svetog Jovana Rusa i da ga molitvama svojim prizivamo, da nam pomogne u našim teškim iskušenjima. A iskušenja mora biti. Kako da jačamo ako nema iskušenja? Kaže neko samo zdravlje. Kako zdravlje ako nas u pakao odvede? Nego da je ovako bolujući, imamo snage i trpljenje, da trpimo po ugledu na njega koji je dobrovoljno, a mi ne trpimo dobrovoljno. Neko kad nas pritisne, onda jaučemo, pa kako bude. I Gospode, pomagaj kad nam je loše. Eto, da Sveti Jovan bude s nama u svim našim trenucima, i lepim i ružnim, i da nas sačuva od kakvog težeg greha, a od lakših da nas povede i navede na pokajanje. Kako je molitvama pomagao još za života čudotvoreći, još i više pomaže danas. Bezbrojna su čuda Svetoga Jovana Rusa. Pred njegovom krasnom ikonom, koja se nalazi u centralnoj manastirskoj crkvi, sećamo ih se i molimo za zastupništvo, da upamtimo nežnu nebesku toplinu koja se kraj kivota sa moštima Svetog Jovana Rusa osjeća. Sveti Jovan Rus je blagoizvoleo ne zato što smo mi dostojni, nego zbog svoje milosti tu je sa nama. A nama da bude na pouku, da se malo ugledamo na njega u njegovoj odlučnosti, jer znajući iz njegovog žitija kako se on odupro Turčenju, dakle nije htio da primi islam, ostao je u pravoslavnoj veri do kraja i stradao, ali se Hrista nije odrekao ni pošto, ni zašto. Iako su mu nudili razna sablažnjiva bogatstva, nije se odrekao Hrista. Eto nama odmah i pouke, valjda je zato i došao kod nas, pošto smo slabi ljudi. Slabi, jer si nama što šta nudi, e tako gledavši se na njega možemo da se i mi pomalo odlučimo šta ćemo da prihvatimo, šta ne. Ja verujem njegovim molitvama da poklonici koji su prošle godine, a i ranije su odlazili iz Kruševačkog kraja, što je vrlo interesantno, iz drugih krajeva Srbije, nešto i ne znam, imaju potporu i snagu da steknu, eto, od Svetog Jovana Rusa koji je sada sa nama, i budući poklonici koji budu išli, imaće oni bar koji ne mogu da odu, gde da se poklone njegovim moštima i da celivaju ikonu i da traže pomoć i utehu za svoje nedaće, a nedaća imamo mnogo. No u Hristu imamo i utehu i u Svetom Jovanu Rusu. Ako saslušamo poruku Evanđelja koju su prihvatili i sveti koji nas štite, Sveti Jovan Rus, Sveti Carević i mučenik Aleksej, Sveti apostol evangelist Luka koji štite ovaj manastir. A poruka je jedinstvena. Najprije ištite carstvo Božije i pravde njegove. Što god želite sebi da činite, činite to i drugima. Znači, to je jednostavno prosto, nama na izgled teško,
A u stvari uopšte nije teško, jer Hristov jaram nije težak. Nama se samo to čini. Znači, to nam valja činiti. Da najprije ištemo carstvo Božijega i pravde njegove. Ko će me odvojiti od ljubavi Hristove? Njemu verujem i njega volim. Odgovarao je sveti Jovan Rus na sve uvrede sećajući se trnovog venca i krsne smrti Gospoda Isusa Hrista za koga je bio spreman da život da. I uže ni čajet izbavljenja čas. Sveti Jovan Rus je izneo svoj krst. Izneo ga je do kraja. Onako kako Gospod kaže, uzmite krst svoj i pođite za mnom. E, on je uzeo krst i pošao za Hristom i došao Hristu zajedno sa krstom. I eto, u tome ja vidim neku vezu. Inače, drugačije, teško je to i tumačiti, jer da nas podsjeti ovaj krst koji je sila i spasenje, da treba da ga uprtimo i da ga nosimo, ne da ga vučemo, da diže prašinu, jer mi svi vučemo krst. Svi nosimo svoj i svi ga imamo, ali neko ga vuče, neko ga uprti pa ga nosi. Da ne dižemo prašinu, nego da ga nosimo kao sveti Jovan Rus koji ga je nosio do kraja ovog zemaljskog života. Vera gore pokreće, njome se po vodi hodi. Gospod uslišava molitve skromnih i blagočestivih. Ugodnik Božji, sveti Jovan Rus, činio je čuda molitvom. Sveti Jovan Rus nas uči kako da se stekne ljubav. Da je to, ajde da se izrazi, mukotrpan posao. Ljubav nije nešto čim smo se mi rodili, to je to tako dar Božji koji mi ne treba da usavršavamo. Mi zaista ljubavimo kao dar Božji, ali ljubav mora da se usavršava nošenjem krsta. To je ovo što sam i prerekao, kako je sveti Jovan Rus, noseći krst, usavršavao svoju ljubav i čak prema muhamedancima. Vidite, on je svog gospodara, svog agu, poštovao i voleo. I rekao mu je, služit ću te kao Hrista, ali veru neću da promenim, pa makar mi život oduzeo. I to je pobedilo. Njega je na kraju aga, jaginica i oko njega poštovali. Počeli su da ga poštuju i da ga cene kao svetoga. A on opet, krijući se, noseći svoj krst, živo je sa konjima u štali, krijući svoje darove. Ali je ljubio sve redom. I Grke pravoslavne, i Muhamedanci, svima je činio i danas čini. Pa čini i nama. Eto ljubavi, a ljubav je čudo. Svaki dan ako činimo delo ljubavi, to je čudo. Jer bez ljubavi ne može se činiti čuda. I ne mogu čuda da postoje bez ljubavi. To jedno sa drugim ide. U Hristovoj ljubavi sve se može. Pričestivši se svetom krvlju Hristovom, iz izdubljene jabuke u kojoj su od inovernih bili sakriveni sveti darovi, sveti Jovan Rus upokojio se 1730. godine, kada je imao 40 godina. Tu se završava zarobljeništvo Jovanovo na ovome svetu i počinje sloboda u večnosti. Grci su 1923. godine pod najezdom Turaka morali da napuste Malu Aziju, a stanovnici Prokopija su pošli u Grčku noseći svoje najveće svetinje, ikone iz crkve i mošti svetog Jovana Rusa. Grčka vlada im je dodelila mesto na ostrvu Evija, visoko u planini na sunčanom proplanku punom izvora dobre vode, okruženom borovom šumom. Mesto su nazvali Neoprokopi, što znači novi prokopi, a dodavanjem prefiksa neo ili nea, Grci čuvaju sećanje na nazive svojih starih mesta i nacionalni i kulturni identitet. Divimo se precima i Grcima i Rusima i Srbima, koji su čuvali njegov spomen, koji su njegovo netljeno telo preneli iz Prokopija u Kesariji, u Neoprokopi na Eviji. I da završim imenjakom svetog Jovana Rusa, svetim Jovanom Bogoslovom. Ovo vam zapovest dajem da ljubite jedni druge. I ako vas neko pita koga poštujete i koga ljubite, kažite poštujemo ljubav i klanjamo se ljubav jer je Bog ljubav. Thank you.
Εκ γησο καλέσα σε προσουρανίου μόνας, τηρήκε μετά θάνατον αδιαλόβητον, το σκήνο σου όσιε, σιγαρέντι ασία, ως εχμάλωτος ήρθεις, έδα και οικειώθεις, το Χριστό Ιωάννη, αυτόν νικετεύε, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Αγνή Παρθένε Δέσποινα, αχράντε δε οτό
όλοι μας ο Θεός κατατομέ. Επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δίκα μου Πάπα, δίκαι και νύνι, ζώνη πάνι, ζωκέ, ζώνη και δι, γάβου παβού γάδι, και ζώνη και δι, γάβου γάδι και γάβου πα. Έτι δεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την πόλην ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν απόργης λιμού, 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 καταπολύσμου. Κύριε λέησον, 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 και υπέρ του ηλαίων ευμένη και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργήν και νόσον την καθημόν κινουμένην και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλή.